Dragan Bjelica, dobar dan. Dobar dan, Nešo, kako ste? Pa, užasno, s obzirom na vremenske uslove, ali mora se i to. Imali ste tri challengera, prošli onako kako ste prošli, kad se sve sumira i ako bi se malo u detalje analiziralo, kao i sve u životu, i ovo je moglo bolje. Hajde samo sa nekoliko računica. Rezultatski neuspeh, nisam očekivao sam mnogo više od i ja i svi iz ekipe smo očekivali mnogo više od ova tri challengera, međutim šta može da se kaže, da igrački uopšte to nije bilo loše. Svaki meč smo koji smo izgubili, smo izgubili neizvesno na jednu loptu, na pola lopte, kako god metaforički da kažemo. Prvi turnir sa Vijenom, koja je posle toga igrala finale Mastersa, pa osvojila Masters prošle nedelje u Almati u Kazahstanu, smo imali 19-16, izgubili smo 21-19, pa gubimo od Poljaka, koji su isto jaka ekipa, pa sledeće nedelje od Vlasenice gubimo, dobijem basket. Na 20-19 prijemo dvojku, oni posle toga maltene dobijem basket od Amsterdama, koji je treći na svetu, gube. I prošla nedelja dobijemo fenomenalnu ekipu Podgorice, pa dobijamo Čehe, koji su isto odlično igrali, na kraju krajeva i dobili Podgoricu, i gubimo četvrtfinale, po mom mišljenju, ne verujem u sreću, verujem samo u rad i u kvalitet, ali gubimo sve ukupno nesrećno, zbog čega ljudi su šutnuli 16 puta na koš, 14 puta su dali koš za jedan poen, pričam. To je, svako ko igra ovaj basket zna da je to maltene nemoguće, pogotovo na čvrstu odbranu koju mi igramo. Mi na to mašimo 10-0, šutiramo trojke, od čega je bar 5 bilo otvorenih, što naravno svako od nas želi da ubaci i to se pogađa. I na kraju gubimo 22-16, što je opet... mislim da nismo bili daleko. Sve u svemu, šta je zaključak? Na kraju se gleda rezultat i definitivno neuspeh, ali mislim da moramo da nastavimo u ovom istom duhu, da igramo, i mislim da je to jedan normalan pad. Krivo mi je što je došao baš sada, kada je toliko veliki ulog, kada se mnogo pita, kada možemo da rešimo pitanje sezone, odnosno možemo napraviti ogroman skok, možemo i da se obezbedimo finansijski, možemo i da se pomerimo 10 mesta sa boljim uspehom, možemo da obezbedimo 2-3 Mastersa. Šta da se radi? Moramo da prihvatimo to kao profesionalci kako jeste, da nastavimo dalje i da imamo sada pred sobom ozbiljna dva turnira koje daju oba, jedan sad za vikend daje Masters u Manami. Samo Gago, kratko, ono što je mene zabrinulo, to je, vi ste tamo naišli na nešto drugačiji kriterijum suđenja, igrate jaku odbranu i to me brine za dalje. Pa, mislim da smo ja i vi ovako neformalno razgovarali na tu temu. Šta se desilo? Prvi turnir smo igrali, evo daću vam primjer, na prvom turniru smo u jednom turniru, u jednom danu, u dva sata imali potpuno dva različita kriterijuma. Prvi kad smo igrali protiv fenomenalne ekipe Vijene, je puštena tuča, puštena je gruba igra i završilo se na kraju sa faulovima 6-6. Izgubili smo kako su izgubili, 21-19. Posle toga potpuno drugi sudijski par nam dolazi i dobijamo 13 faulova. Šta želim da kažem? Potpuno smo isto igrali na isti način, dva basketa. Želim da kažem da dobre ekipe se u hodu prilagođavaju na sudijski kriterijum. I mi smo to i uradili, sad u Francuskoj. Prilagodili smo se, recimo, Crnogorci se nisu
Podgorica se nije prilagodila, Podgorica je dobila 12 faulova na kraju i može se reći da smo i dobili zbog njihove pregrube igre, a mi smo se prilagodili. Tako da, odgovor na vaše pitanje je da moramo u hodu, u basketu se prilagođavamo, da opipavamo koliko smemo grubo da igramo i u hodu da se prilagođavamo sudijskom kriterijumu. Ako to uspemo, imamo šanse da ne zavisimo od sudija. Eto, to. Ovog vikenda vi kao osmostruki prvak na turnirima BG lige igrate finale. Šta ono vama znači? Kakva je konkurencija? Kakav je prohod dalje? Konkurencija je jaka, ali nije sada, koliko sam video ko je prijavljen, još ne izlazi raspored. Nema, da. Ste. Ali koliko sam video, mislim da je tu Hanžu od jakih ekipa i ovi ostali Čuka Oliva koji su momci, evo videli ste, ako ste, ko je ispratio turnir ovaj u Francuskoj, momci su jedva prošli grupu. Jedva su trebalo daju 19 drugi meč u grupi, dali su, gubili su 20-18, dali su 19 zadnjih 5 sekundi, prošli grupu, pa četvrtfinale jedva dobili, pa i stigli, ljudi su obezbedili Masters. Hteo sam da kažem sve pohvale i bez ikakvog omalovažavanja, da kažem koliko i sreće ima na kraju faktor, koliko je bitan faktor i sreća na ovim turnirima. A mi imamo pakleno tešku grupu i ukrštamo sa najjačom grupom, a to su dve francuske ekipe. Ali nema veze, neću o tome, nije ovo u duhu neke kuknjave, nego samo govorim da treba se nastavi dalje jako i da nema šta. Šta je bilo? Bilo je novi turnir, novo dokazivanje. I ništa, da se vratim na ovaj turnir. Jak turnir, igra se dva dana ovde u Beogradu, pakleno. Ja sam baš ovde na Adi ciganili. Kad završim jutarnji trening, dođem ovde i turnir se igra 500 metara tu desno na terenima. Igraće se popodne od 6-7, znači neće biti, bit će toplo, ali meni nije ovo problem, ja treniram po ovim uslovima. Želim da kažem da je evo Sale Nikolić sa mnom trenirao dva dana, radili smo na nekim detaljima. Po mom mišljenju mnogo, mnogo bitnim. I mislim da će to iskoristiti sada turnirima, mislim da je on jedan od najdominantnijih centara u 3x3 svetu i da će sada da primeni ove stvari koje smo trenirali. Đonlić i Filipović su trenirali na svoju ruku, odnosno u Pirotu sami svaki dan. Na vezi smo i idemo jako. Ja sam veliki optimista pred ovaj turnir. Kakav je prolaz dalje ako se osvoji prvo mesto? Ovaj turnir daje Masters u Manami u Bahreinu. To je prelepa prilika. Da. Druga stvar, može se reći da smo mi domaćini na ovom turniru, jer znamo da igramo ove turnire, znamo sudije, znamo ambijent. Mislim da smo slobodni što prihvatim ulogu blagog favorita. Pomenuo si još jedan turnir iduće nedelje, šta je to? To je MTS završni, u Somboru se igra, nisam najsigurniji šta daje. Trebalo bi da daje neki challenger, verovatno na istoku, u Kini neki. I isto bitan za nas. Mi smo na osnovu ranga možemo, alocirali smo, to je termin, za, odnosno prijavili smo se na challengere, čekamo odgovor da li će da nas primi na još neki, a ove ostalo ćemo morati preko ovako težim putem da se osvoji neki manji turnir, po znacima navoda, to je težak turnir, ali manji i da tako dobijemo ulaz na neki challengere ili masters. Gago, srećno sutra, pratit ćemo naravno, razmenjivat ćemo poruke, srećno i nadamo se da se vraćate ponovo na velika vrata u Beograd.
Ja se nadam i siguran sam u to, nema šta, idemo dalje, borit ćemo se, hvala vama na ogromnoj podršci i što drugi ljudi mogu da saznaju preko vas koji je naš put i kako guramo, mnogo nam pomažete, hvala vam najlepše. Srećno i sve najbolje. Hvala.